Veliki pozdrav svima, Šone ovde i dobrodošli u novi video u kome ćemo da razgovaramo o tome na koji način treba da se ulazi u krivinu na magistrali, na ulici koja je u jednom i u oba smera. Znači, velika je razlika u tome kako obaramo motor i gde vozimo, kojom linijom kad imamo magistralu ili ulicu koja ima oba smera ili jedan smer. Ja ću sada pokazati na praktičnom primjeru kako treba da se krećemo koristeći spoljnu stranu, sredinu i unutrašnju stranu putanje. Znači, u slučaju da je ovo jednosmerna ulica, imamo znači skretanje na levo po 90 stepeni, dolazimo znači sa spoljne strane, obaramo motor, idemo ka apeksu s unutrašnje strane i ispravljamo motor polako. Znači, u slučaju da je to krivina po 90 stepeni na levo u jednom smeru, možemo komotno da krenemo, znači da obaramo motor u ovoj tački, znači idemo ka, ovo je znači spoljna strana, ovo je unutrašnja strana. Znači spoljna strana, unutrašnja strana, ka spoljnoj strani. U slučaju da smo na ulici, imamo krivinu istu na 90 stepeni, ali sad iz ovog pravca dolazi, znači, saobraćaj. Ne treba da radimo od spoljne strane ka unutrašnjoj. Znači, u ovom slučaju, kad imamo saobraćaj u oba smera, ovo je spoljna strana, ovo je unutrašnja strana, znači razdelna linija. Kako se krećemo? Krećemo se tako što idemo ka od spoljne strane ka sredini unutrašnje strane i onda polako obaramo i ulazimo u krivinu. Gledamo, znači, bukvalno da nam putanja bude odavde, znači spolja, sredina, unutra. Iz tog razloga što ako dolazi saobraćaj iz ovog smera ovde, a mi smo previše blizu unutrašnjoj strani, može da se dogodi da nas zakači. Znači, mi ako radimo ovo i gledamo razdelnu liniju kao stazu, opet smo vrlo, vrlo blizu. Znači, ne radimo ovo odavde, već idemo bukvalno od spoljne strane ka sredini i ka sredini lomimo. Znači, točkovi treba da nam budu bukvalno ovde, na sredini. Ako smo previše blizu ovde, iz drugog pravca, ako nešto naiđe, možemo da imamo problem. Znači, to su te dve stvari i razlike u putanjama na u jednoj smernoj, recimo, ulici, magistrali, koji je u jednom smeru i dvosmernom putu ili dvosmernoj magistrali. I ako vam se svidio ovaj klip, ne zaboravite like i subscribe. Vidimo se u nekom od narednih klipova. Veliki pozdrav!